Dani Patrasino, moj ime je Rasa Zuha, ja sam marketing menadžer, coach, motivator iz Bele crkve. I ova današnja tema bit će posvećena webinaru koji je sinoć bio, u moj profit sistem Dušan Marković. Kod njega je bio gost Milan Stanić i jako dobar, održao jako dobar webinar. A tema je bila, morat ću malo da vam uspakujem da ne pogrešio, neko ko kupuje burgiju, ne želi burgiju već u ruku. Naravno, nije važan put, nego cilj, znači ako odete u prodavnicu, vama je potrebna, želite da izbružite ruku, vama je potreban alat ili burgija, nije vam važan sastav, nebitno, nego šta ćete vi dobiti, to jest dobit ćete ruku, ali nju ste i tražili da izbušite nešto i da dođete do rupe. Stvar je u tome da isto je tako vezano i za predstavljate neku kompaniju, nije bitan sam proizvod, nego šta taj proizvod čini ili šta ćete dobiti korištenjem tog proizvoda. I u nekoliko tema koje je tu bilo, jedna je, morat ću ovo da vam je ovako malo i pokažem, ali da ne bih pogrešio, ja ću ovo pročitati, a ovo su koraci ili stepeni, a pod broj 1 je nekompetentnost, znači nesvesna nekompetentnost, a kaže to je ono ne znaš da, šta ne znaš, znači ne znamo šta ne znamo. Pod broj 2 svesna nekompetentnost, znači svesni smo da nešto ne znamo. Pod broj 3 svesna kompetentnost, znači moram biti fokusiran na onome što radim. I pod broj 4 svesna nekompetentnost, a to znači ne razmišljamo, nego samo obavljamo to što radimo, a na primjeru kao kada vozimo auto, mi to sve radimo što kaže, automatski, ne razmišljamo o tome, to naša podsvjesnost vodi. I znači dolazimo do toga da i kompanije rade na taj način. A jedan primjer je bio američke kompanije koja prodaje dijamante. Ona je imala reklamu kako prepoznati dijamant kada ga kupujete. Na taj način je edukovala svoje buduće kupci. Naravno, takvi kupci će i kupovati kod njih. Znači, stvari u davanju. Učio nas i Milan i Dušan da je stvar u davanju, da mi moramo nešto dati, pružiti, da bi nam se to vratilo. Znači, ako se bavite nekom prodajom, proizvodom, naučite buduće saradnike kako, dajte im informacije, radite s njima, pružite im i onda će sigurno biti i vaši kupci, vaše mušterije. I da nešto ne bih možda zaboravio, da, i tako je i sa vašim sa saradnicima, ako se bavite mreže marketingom, znači širite svoj tim, naučite i njih kako da izbuše rupu, kako da rade bolje, da uvode nove ljude i da ih naučite, da im prenesete znanje kako da i oni mogu sve to. I četvrta, mislim, stavka je bila da, samo malo. Dobro, znači, kupce.
I četvrta stavka je bila da vi, svi mi moramo da imamo svoje mentore. Znači, oni, ti mentori nisu, ne moraju biti iz vaše kompanije. Pronađite nekoga koji je bolji od vas, koji je uložio mnogo svoju edukaciju, nešto naučio i onda da učite vi od njega, a isto tako svi smo mi i učitelji i učenici i to što ste naučili da prenesete drugima. Ti vaši mentori ne moraju biti iz vaše kompanije, mogu biti iz drugih, izaberite, pronađite nekoga ko vam leži, pratite njegov rad, učite i najskuplja, najvrednija stvar je i naše vreme i naše znanje. Uložite u svoje znanje, svi su oni uložili jako mnogo para, truda, vremena, da bi znali to što sada znaju, da bi nam pripremili, a mi učimo od njih i mi to da prenesemo drugima. A ako vam se ovo dopalo, podelite, lajkujte i želim vam sve najbolje. Naravno, dobrodošli i u moj svet. Pozdrav od Miroslava.